Možeš. Dakle, ovo je drugi put u posljednjih nešto manje od 2 godine da nama masovno ginu deca. Sad se normalno postavlja pitanje kakva je to zemlja i ko vodi ovu zemlju i zbog čega nama ginu deca. Normalno kostu realno niko nije mogao da provali, ali ono što se desilo u Duboni. Onu decu pobio je Aleksandar Vučić tako što je izabrao keramičara da mu vodi policiju u svakoj normalnoj zemlji. Neko ko svaki dan šemluči sa Kalašnjikovom po tom kraju. Njega hapse i sprečavaju mogućnost da on napravi upravo ono što je napravio. Masovno ubistvo. Za jedan prozor razbijeni, za 2 prozora nekoliko stakala, zabačenu farbu, na gradsku skupštinu, gradsku kuću u Novom Sadu, momentalno se hapsi. A za 14 ljudi, mladi, koji su bukvalno pobijeni, koje je zatrpala ona nadstrešnica, za to će se sprovoditi istraga, isto kao i za Dubonu, isto kao i za sve zločine i nikom ništa. Goran Vesić, više sam puta to govorio, on više nije ministar za građevinarstvo, saobraćaj, infrastrukturu, on je kandidat da bude ministar za okopavanje krompira u Zabeli. Za ovo se ide na robiju, ja više nemam šta da kažem. Dok neko u ovoj zemlji ne ode na robiju i odrobijao za sve što se radi ovde, za masovne zločine prema ljudima, za masovni kriminal, za ovu pljačku, ovde biti bolje neće. Tako da je to što imam da vam kažem, sve ostalo sam već rekao. Samo još jedno pitanje vezano sa budućim protestima. Do sada su proteste organizovali studenti, grupe građana, opozicija je podržavala, bila je tu. A da li će narodne proteste opozicija da predvodi? Znači, nas narod nije dobio ovu skupštinu da bi ćutali, niti nas je bilo ko birao da pratimo nečije tuđe instrukcije. Mi smo narodni poslanici i svako treba da preuzme obavezu koliko god i šta god da se dešava u ovoj zemlji, da stane pred građane, da im se obrati i da kaže šta je plan. Šta ta opozicija planira? Što se tiče ovih narednih protesta koji će sigurno desiti u toku sledeće nedelje, već smo izašli s jednim saopštenjem, ja mislim da još treba razmotriti u kojoj formi ti protesti treba da ujasni za to da se blokira vlada, bar na 2 sata, da pozovemo ljude u radno vreme da dođu ispred vlade i da blokiramo rad vlade. Tamo je zlo koje dolazi iz Andrićevog venca, to su ti ministri koji su odgovorni za sve ovo što nam se dešava, mislim da će tako i da bude. Nemojte me držati za reč, ali mislim da će taj naredni protest u Beogradu biti ispred vlade, u radno vreme, pa građani koji hoće da dođu, dobrodošli su, ko neće da dođe, nek sedi kod kuće na Twitteru i nek pametno je ko hoće. Ovdje više nema šta se kaže, treba se pređe na delo. I za kraj samo me zanima, govori se opozicija, ima zajedničke koja je to opozicija, da li su svi, da li su neke stranke odbile da učestvuju? Ne bi bilo loše da jednog dana pozovete Dragana Đilasa ovdje u vašu emisiju i da uzmete izjave od njega, toliko o tome, nemam više šta komentarišem. Pomaže Bog, braći i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.